Strah. Ja se bojim, ono, bojim se dosta stvari. Gosti, loži taj. Ali od kako sam počeo živim sa Gocom, shvatio sam da... Baš sam hrabar čovjek, jer Goc se stvarno boji puno stvari. Ne, ajde! Bojim se. Ajmo se vrat, mene sam. Jedan njenih najvećih strahova jeste visina i let avionom. Snimila je ceo film o tome. A tu je i strah od velike količine vode, znači od velikih reka, jezera, mora, okeana. Pitanje je, da li Goca može da napravi jedan korak napred ka životu bez straha? Mislim, ja je strkao. My boy slow, bro. Danas je prvi dan da ćemo nešto aktivno radimo. Baš sam izgledao. Let's go! Plan je bio da odemo na parasailing. Drugar nam je preporučio u Budbi Water Center Yamaha. Rekao nam je da oni imaju najbolje cijene i najviše opcije. Njime se mnogo svidjela naša priča i odlučili su da nas podrže i da nas izazovu da probamo skoro sve što oni mogu da nam ponude. I zato bih želio da im se zahvalim, bit će njihov Instagram u opisu. Ako idete u Budu, čekirajte i lijepo se provedite. Spremno, idemo sad do sve. Pa dobro, brate. Dar, ja zbojim. Što to pukne? Vidi, GoPro će preživjeti tako, klip će biti sigurno. Ti se bojiš? Aha, Goco. Aha, Goco. Saj, bro. Ja se zbojim sad. I ti se zbojiš? Kako se tebi čini za sada? Šta ako padnem, sam s toga bojim. Uživaj u pogledu, Goca. Aj, joj, sve se vidi. O, vidi, tamo preko se vidi. What the f... Wow. Nakrivio se padobran. Ne može se nakriviti. Nakrivio se, vidi. Kako može krug da se nakrivi? Ovako je otišao ovaj kanap. Kanap je otišao. Ti stvarno paničiš. Ozbiljno, brate. Idem tamo, na stene ide. Ne ideš na stene. Dario, ide oko ostrva. Ne ide oko ostrava. Ide oko ovoga. Ne ide naprijed. Wow, babe. Sad se više bojim. Nice. O, gledaj, ispod nas. Da. Prvo da pogledaš baš ispod sebe. Bojim se pada s visine. Mogu ja biti na visini. Ali ne pada s visine bilo gdje, nego pada s visine u vodu. Pitanje da li je ovo bio korak ka tome da ćeš ti biti osoba bez straha? Pa jeste, zato što sad prvi put sam bila zakačena na padobran. Sad kao on, to mi kao prvi korak. Sljedeći klip skačem iz aviona Goci. Nije. Sada kad smo Goci ja to riješili, odlučili su Kristijan i Sang da isto probaju. This is our funeral. Chris, stop screaming. Bolje nešto sam mislio. Nice. Sad ja. Woo! Kako skočio? Ne, Dario, stop. Dario. Nismo ni krenuli, već smo se sudarili. Aja, ovo nije dobro. Dario. Hold the gas. Ah! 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 Ah!
možda ipak nećem pun gasa. Da je bio pun gas. Koji transfer, brad? Ajaj. Ne mogu se još. Znaš ti ja bojim više od tebe? Viš kada verim? Jo, užasno je, vrate! Bro, ja ne smijem, ja ne smijem. Ajde, ajde. Aaaa, bojim se! Ja ću da vozim odavde. Ajde. Kako je bilo? Au, brate, ovo je bilo intenzivno. Ja sam od jedna vidim prazac dječki. Kad ja kažem song stop, ono raaa. Dođe talas, ono vrum. Da. Vrum. Ćemo pauzu malo? Malo pauzu. Ne, moj. I odmah idemo dalje. Odmah dalje. Odmah idemo dalje. Da te ne prođe adrenalin. Ništa, srećno. Treba će nam. Treba će. Drži za to, ako ti potvore. Ja padam sigurno. Ovo nije bilo zabava, ovo je bilo preživljavanje. Ima čupalo mišića 5 dana. Da, isto da. Ovo je bilo. Dobre. Šta je bilo? Šta je bilo? Nemoj me gurne šlo da mi reći. Znam te, vrate, znam te. Jeco, pred sam kraj si pala. E si ti bio na čošku ili jeca? Ja sam bio na čošku. Ja? Najgore, jeca me gura, ono ja padam. Ja samo čujem, Kristijan, izvini, ne mogu više. Sad čujem buć. Bole si mišiće me bole. Ali ono je bilo baš zanimljivo. Ovo je čak i najzanimljivije, samo što se zaboda ne padne. Ja sam izgubio stav glas. Nemam puno da sam ništa snimio, ja sam gledam stali, stop. Oću da bi ištim i ovako, otkuži me ovako. I bio ovako idemo, i mene ovako. Ja sam već čovjek Kristijan, izvini, ja ne mogu. Mislim da je možda čak i najluđa za kraj, sad ćemo da vidimo. Ljudi, ako dolazite u Budvu, dugujete sebi ovo, imate dole, bit će Instagram stranica i na ekranu i dole u opisu. Ja, kako si ti rekao, udahni puno, ja sam toliko vazduha udahnula, ja nisam imala da držim toliko. Kako je on rekao, ovako mi smo već krenuli. Ja ovako stala i lupio moj prvi put, ja krenuo da...
puštam vas. Kaj, i drugi tas, umre. I to je ovako kroz noć ušla. Damn, bro.